Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podijelit ću se vama recept za moj omiljeni napitak koji se pravi veoma jednostavno i brzo, a jako je finog ukusa. Biće vam potreban jedan blender. Ja koristim ovu kremi latte Nescafu, zaista je predivnog ukusa i ovdje ću praviti dve. Tako da ovo je dupla količina, vi možete slobodno i da prepolovite. Zatim ću upotrebiti Nutella keks. Vi možete i neki drugi, recimo napolitanki ili nešto već po vašem ukusu, a možete dodati 1 do 2 čokolade. Sada dodajem led. Možete koristiti one kocke leda ili jednostavno u kesu za zamrzivač sipati vodu i zalediti i tako staviti kako imate i kako možete. Dodajte malo leda po vašem ukusu u blender i zatim sipajte preko toga mlijeko. Napominjem, ovaj blender je 400 ml i ja pravim duplu količinu. Sipajte mlijeko i zatvorite, pa zatim izblendajte. Ako želite da osjetite malo led, onda nemojte previše blendati, ja tako volim. Sada sam istopila bijelu čokoladu i premazat ću preko ove plastične čaše, a vi možete upotrebiti i recimo topljenu karamelu. Ja obožavam karamelu, ali je trenutno nisam imala, pa će mi poslužiti i topljena čokolada. Sipajte ove frape koje smo spremili i odgore možete koristiti malo šlaga. Ja sam prvi put isprobala ove megle bez laktoze i bez dodatog šećera i mogu vam reći da ukusi nije baš nešto, iako je dosta skuplji. Odgore ću da pospem malo cimeta, tako da ću ja sljedeći put upotrebiti neki drugi šlag. Eto, to je neko moje iskustvo, zaista je zdrav, ali ako mene lično pitate za ukus, ovaj megle šlag i nije tako nešto baš ukusan, ali je ovaj frape fantastičan i zaista ako želite jedan fantastičan napitak predivnog ukusa da spremite, onda možete ovako u kućnim uslovima, dosta povoljniji. Inače su ovakve kafe i ovakvi napici dosta skupi kada ih kupujete, a možete ih spremiti kod kuće. Nadam se da vam se recept dopada, isprobajte ako niste. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno!